Pozdrav, dragi prijatelji, pozdrav, dragi pratioci. Sada je trenutak kad radim unbox jedne jako zanimljive stvari koja je došla za moju šivaću mašinu. U pitanju je servo motor koji menja motor sa kvačilom. Podrobnije ću o njemu objasniti kasnije, a sada da vidimo šta tu imamo u kutiji. Što bi rekli naši prijatelji iz Slovenije, uputa za uporabu. Ovde je to je način kako da podesimo mašinu na različite načine. Dobro. Ovde imamo prvo onu šipkicu za pedalu. Dobro je, ovde ima zglob i ovde je zglob, to ću ja malo da podmažem. Sad je to i hladno, bilo je napolju -4. Da vidimo šta tu imamo. Tu imamo ovaj električni kontroler koji nam je stigao. Da vidimo. Električni kontroler. Ovo je gas, što bi se reklo. Deluje mi nekako slabije od ovih drugih koji sam gledao. Ovde ima nekih karakteristika. Ukoliko možete, pročitajte. Ja nekako mi je ovo nečitko. Ovi Kinezi kao da ne znam ništa. To ću da slikam kasnije pa ću da vidim kako izgleda. Znači njega stavljamo sa strane. Dalje imamo zaštitu kaiša, remenika. To takođe ide sa strane. Ovde je nosač koji se kači na sto od ispod. Imamo set šrafova. Nismo dobili one gumene selen blokove koji obično sam vidio da dolaze uz njih, a dobili smo, evo ih selen blokovi. Evo ih selen blokovi, one dolaze ispod ovog nosača da bi se što više smanjile vibracije kojih i ovako nema. I ono što na kraju vadimo iz kutije je, u stvari nije na kraju, imaš nekih delčića, je servo motor. 75 mm je ovaj pogonski točak. Ja mislim da je to preveliko, mada je to opet manje nego ovaj što sam ja imao ranije. Njegova minimalna brzina je 200 obrtaja, a maksimalno 4500 i sve se to određuje preko onog kontrolera, to ću da pokažem kasnije. Jako je dobra naprava, ja sam za njega naručio i manji ovaj remnik od 45 mm, pa ćemo vidjeti kako to ide i kako izgleda. Ovo je sada unboxing i to bi otprilike bilo to.